Draži me ti, želim da čujem tvoj umio glas, nazovi zbog mene, nazovi zbog nas. 225-883, nazovi moj broj, javi mi se ti, želim da čujem tvoj umio glas, nazovi zbog mene, nazovi zbog nas. E sada, dok ovaj prolazi, prošao je već malo manje se čuje, koga želite pozdraviti na kraju? Pozdravljam svu televiziju Tuzlanskog kantona i sve radnike u koksno-hemijskoj industriji.